Njih dvoje 65 godina zajedno rešavaju sve prepreke bračnog života. Kažu da se vole isto kao 1951. kada su se i venčali. O ljubavi bez granica govori nam priča Vesne Kuzmanović. Velibor i Danica. Ista narav, isti ponos, isti osjećaj. 65 godina zajedno. Kaže Velibore koliko. Malo više. 66. je na putu. A upoznali ste se u učiteljskoj školi? Da. Kao deca. Dobro. Pošto deca. Prva godina učiteljske škole. On je pevao. Ona me kidnapovao. Ne, ja ga nisam kidnapovala, nego je on mene. Ja sam samo pokazala prstom na njega i on je brzo potrčao. I od tada smo zajedno, dan se svađamo, dan se ne svađamo. Dan u kome ih upoznajemo nije ni jedan od ta dva. Danas imaju goste. Imaju kome da pokažu da je paradajz sazreo, da masline lepo napreduju. Imaju sa kim da popiju kafu. Ali ovaj dan je vrlo lep. Vrlo lep, stvarno vrlo lep. Bravo, čestitam. Dobro, hvala. I onda, još jednom kroz sećanja. Posle smo išli zajedno u školu prvo. Završili smo tu četiri godine učiteljske, kako beše? Četiri godine. Četiri godine učiteljske, pa su rasformirali razred, jer nije imalo učitelja po selima. Otišli učitelji na vojne vežbe, priprema za rat, škole zatvorene i nama kažu, moramo da vas pošaljemo na selo, hteli, ne hteli. U selu dobijaju đake. Dva učitelja, a 404 učenika. Cijela škola im je pripala. Selo Brod, nezaboravno. Velibor odlazi u vojsku, Danica ostaje sama. Do škole kilometri. Konj mi je bio prevozno sredstvo i kakav sam konjanik bio. Usledile su godine seoba. U istoku je Velibor bio nastavnik, pa direktor. U Gnjilanu je Danica već bila i profesor književnosti i ruskog jezika. I priznati šahista. Ovde u gradu jedna žena me nije pobeđivala, tako reći. A onda su došli u Aranđelovac. Velibor je odbojkaški trener, a Danica se posvećuje humanitarnom radu. Ostavljena deca okupiraju joj srce. Radila sam još i u centru za socijalno volonterski. Bez jednog dinara vozila sam Fiću. Sve gde je trebalo, ja sam sama to sve tako. A tada smo imali, Aranđelovac je imao preko 70 dece na porodičnom smeštaju. I jedna devojčica postala je tada njihova. Imamo Olju. Mi često puta razgovaramo, a ja kažem, nama je nju Bog poslao. Gledam druge roditelje koji imaju decu njene vrste. Njene generacije, ni blizu nje ne mogu da priđu. Ja ne znam kako se drugačije voli nego kako ona nas pazi makar i kako mi nju volimo. Olju nismo upoznali, sa decom je, svojom i onom koju uči. Kako je drugačije i mogla izabrati. O njoj i devojčicama slične sudbine Danica piše pesme. Još su u rukopisu. Pisala je i o Veliboru. Jesam. Između ostalog, kraj je ovako, kažem. Ali tebi, koji mi toliko značiš, ne opraštam ništa. Njemu ništa ne opraštam, a pesma je tamo opraštam. Opraštam svakom. Ali zašto njemu ne opraštate? Zato što neću. Da vi čujete kad se mi svađamo, rekli bi ovi su gotovi. Ovo je razvod braka tu. Ali to je jedan dan. Što se smeješ sad? Ja mislim da mi smo posebna vrsta ljudi. Tako. I dok smo se zabavljali, isto smo bili takve, tri godine učitelji. Kad bi neko ušao, kad mi razgovaramo. Sami. Pa plačemo i jedno i drugo. Ne plačemo uvek. Ne plačemo uvek. Ja sam rekao ja uvek. Ne. Ali plačemo zato što možemo i do drugom da pomognemo sad u ovim godinama. Ne znamo koliko još imamo, koliko još ispred nas. Zato mi smo zahvalni Olji. Olja nas ne ostavlja nikada same.
Kaže nam na kraju Velibor da je potpisao ugovor sa Bogom na bar 100 godina. Ba jesam ja potpisao ugovor i ček, ne, ja tražim aneks da se doda, nekad da se produži. Ma nemo. A da li će da prihvate to, vidjet ćemo. Vidjet ćete, oni su mladi, oni mogu da vidi. Pa kad dođete ovde negde u Aranđelovac, vratite. Da vidite da li je taj ugovor puno važan ili nije. Svratit ćemo. Da vidimo da li su masline zrele. Da popijemo još jednu kafu zajedno. Da saznamo da li je Danica pesmi o Veliboru dodala još koji stih.